Gospodine Taško, meni je drago što vi ste prvi sa kojim razgovaram ovde u novom studiju. Ja želim ovih dana da napravim jedan komentar o radu nevladinih organizacija. Ne sećam se, dugo je bilo Stara planina, imali ste tamo neke veoma interesantne teme. Vi ste jedan od, da tako kažem, lučonoša ili preteča članstva u nevladinim organizacijama ili formiranja nevladinih organizacija. Danas je sve to postalo drugačije. Ja ću to kazati kad mislim, ali kako vi doživljavate nevladine organizacije? Recimo, na zapadu one u mnogim situacijama reaguju kad je nešto što nije dobro za narod, reaguju. Ovde u Pirotu većina nevladinih organizacija bavi se nekim stvarima koje su stereotipi i kucaju na otvorena vrata. Vaš stav o tome? Pa, pitanje je poprilično zanimljivo, da kažemo. Društvo Stara planina osnovano je 1996. godine. To je po tadašnjem zakonu o udruženjima građana, pod taj zakon tada potpadale su i različite društvene organizacije. Zakon je promenjen tek 2011. godine. Neke društvene organizacije poput Pokreta Gorana, recimo, poput organizacija tog tipa, su preživele i snašle se i sa ovim novim zakonom i one funkcionišu maltene kao i u onom starom Titovom režimu, da kažemo, jer taj zakon je još bio iz tog Titovog režima. Tih nekih nekoliko godina pre donošenje novog zakona jače te nevladine organizacije poput građanskih inicijativa i Centra za neprofitni sektor su vodile kampanju za promenu zakona i usklađivanje zakona sa postojećim stanjem. To je suština. Jeste. I sve u nadi da će tim zakonom nevladine organizacije nekako biti bolje prepoznate i da će taj zakon rešiti neke probleme i unaprediti položaj nevladinih organizacija. To je, koliko se sećam, bio smisao i ideja tog zagovaranja za donošenje tog novog zakona. Međutim, taj novi zakon nije nešto previše promenio, ostavio je i dalje neke stavke, ostavio je i dalje mesta za kritike nevladinog sektora i ostavio je mesta za formiranje organizacija slobodno i po onom starom zakonu bilo je dovoljno 10 ljudi da se skupe, naprave skupštinu i da organizuju organizaciju, a po ovom iz 2011. novom svedeno je na 3 čoveka. To ima i svoje prednosti, ima i svoje mane. I ja sam uvek za to... Ja, bata i seka. Ja sam uvek za to da se svima pruži šansa. Jer uglavnom te male organizacije koje funkcionišu i koje guraju neke dobre inicijative, nemaju one neko veliko članstvo, ali imaju posvećene ljude. Mi smo od 96. na ovamo imali u članstvu različite ljude koji su sticajem okolnosti, jer to nije Amerika kako je neki smatraju, imati nevladinu organizaciju i raditi sa projektima, neki smatraju da je tu mnogo para, da je tu prilika da se zaradi, međutim nije tako. Imaš konkurs kao i svaki konkurs, na konkursu imaš uslove koje treba da ispuniš za taj konkurs, treba da imaš dobru ideju da bi projekat bio zaista projekat i na konkursima koji su pravi konkursi, da tako kažemo, a to su uglavnom svi ovi konkursi Evropske unije i konkursi ambasada, fondacija raznoraznih stranih, nema tu nekog preteranog puštanja i poznanstva i neke visoke korupcije. Znači, imaš dobru ideju, dobro si napisao projekat, ti ćeš proći. I su to i neke, ne znam, velike pare. To su sve stavke koje su u projektu određene, novac mora da se potroši po tim stavkama. Da. I sad organizacije, ja kažem, mi tako radimo.
Ako neko tako ne radi, ne znam, ne ulazim u to. Verovatno ima i toga da neko zloupotrebljava neka sredstva koja dobija. Pa neki su završili ali, i na sudu. Verovatno, da. Pravdali ali, su na različite načine, završili na sudu, ali to je bilo poj pike ne važe i dalje rade. To sam samo ubacio, nastavite dalje. Suštinski gledano, znači, ja smatram da ne treba otežavati ljudima da se organizuju i da iznose svoje ideje. Da treba da je ovo tri čoveka koji organizuju organizaciju nije nešto što je loše i što može da donese neke probleme. Naprotiv, treba pustiti ljudima da iskažu svoje ideje. Međutim, problem kod nas je što ljudi izgleda ideje drže za sebe ili nemaju ideja. Nešto je između toga. Dobro. Jer kod nas nešto, neka slobodna inicijativa ljudi, inicijativa za unapređenjem stanja, za promenom postojećeg stanja, vrlo je teško pokrenuti ljude i angažovati ih da oni sami traže da se neko postojeće stanje promeni. I to je veliki problem. Da, same po sebi nevladine organizacije, zovu se nevladine organizacije. Tako je. Podrazumeva se da u mnogim aktivnostima kritikuju određene stvari. Vi ste onom decentralizacijom koju ste počeli, prvi počeli skrećete pažnju upravo na to, na decentralizaciju. Sad stičem utisak, a i po konkursima koji prolaze, da su nevladine organizacije postale, makar u Pirotu, bez onog ne vladine organizacije, da jedne te iste dobijaju projekte, da kad završe projekat, ja ne vidim neki trag šta se to promenilo, da li je dalo nekakve rezultate. Vi imate na kraju svakog projekta koji su rezultati, kako vi to zovete zvanično, dakle, merljivo, nemerljivo, može da pomeri život, ali nisam video, recimo, nisam video da nevladine organizacije ustanu i da štite Pirot posle pogibije utapanja deteta, ili da nevladine organizacije nekim demaršom ustanu da traže veću brigu za ljude u lečenju ili za siromahe, za decu koja traže novac da se leče i tako dalje. Na zapadu nevladine organizacije ispoljavaju čak i neku snagu, silu protiv vlasti. Ove naše, koliko ih ima, osim toga što ste vi radili o decentralizaciji, za sada se više zabavljaju nego što igraju. Pa, ne bi se složio. Možete da se, apsolutno. Prvo, taj izraz nevladine organizacije je izraz koji smo mi uvezli. Možda ja grešim potpuno. Od tih zapadnih organizacija. I on je ostao kao NGO, kao skraćenica, ostao je više kao neka etiketa za neke organizacije i ta etiketa sve više i više po meni se i koristi kao etiketa. A po zakonu o udruženjima građana, kako smo rekli, različite udruženja građana se bave različitim temama. Tako je. Mi se bavimo pre svega prevashodno pitanjima zaštite životne sredine, pitanjima zaštite prirode, održivog razvoja, obrazovanja za održivi razvoj i ono što smo mi kroz projekte radili na tu temu. Dobro, ja to su da konkretne stvari. Vi ste radili i to se videlo što ste radili. Okay. Ja govorim mislim, ovim... U Pirotu ima i drugih organizacija koje su ostavile trag. Mislim da je Pirgos imao neke svoje projekte koji su na neki način ostavili trag. Pirgos kao jedna od organizacija koja je vukla... Oni su možda radili, imali prostor, imali ljude, imali su, radili. Da, imali su resurse da rade. Tako i u nekim ovim aspektima te društvene delatnosti imali su i tragove. Mnogi mladi su prošli kroz njihovu kancelariju, naučili šta znači, ja kažem i kod mene su mnogi mladi ljudi koji su sad i na nekim položajima i obavljaju neke funkcije važne, naučili šta je nalog za prenos, kako se pravi račun, kako se plaćaju računi, kako se posluje
u tom poslovnom svetu. Je, to su im bili prvi koraci u nekom poslovnom svetu. Zatim upoznali su neke ljude, videli kako neke stvari funkcionišu i na neki način shvatili šta je, koliko je važna strategija, koliko je važno imati neku dugoročnu viziju. Shvatili su neki mladi ljudi i ostavili dalje neke tragove. A bilo je efekata, bilo je rezultat. Bilo je. I u vašem i I sada ima takvih organizacija. Mi, no, ja do duše manje pratim ono šta rade drugi u drugim oblastima, ali vidim da Glas Pirota isto ostavlja trag delujući kroz to neko humanitarno angažovanje. Udruženje LAV, vidim da rade isto na tom nekom planu socijalnog statusa žena i rodne ravnopravnosti, koliko sam video. Sad ja ne mogu da uđem u to koliko oni imaju uspeha i koliko te inicijative Eto, imaju rezultate. Vi pominjete ja upravo organizaciju pratim, koju hoću da analiziram. Pratim ono što ja radim više nego šta rade drugi. Da, hoću da analiziram. Kad je u pitanju nasilje nad ženama, kad je u pitanju rodna ravnopravnost, to je problem koji prvo treba sistemski da se rešava. Tako je, kao treba, i svi problemi. Većina da, problema mora pre svega sistemski da se rešava. E sad, ako se na osnovu projekta, bit ću direktan, ide u selima i skupe se 5-6 žena iz sela, prošlo su napisali, mi smo se okupili, pa smo se smejali, jeli kolačiće, a tema je bila nasilje nad ženama. Pa onda okupe centra socijalni rad, pa dođe neko iz gradske uprave i tako lepo ispričaju se, ali im interesuje na kraju koliko je taj projekat pomogao da se smanji u Pirotu nasilje nad ženama. Ili treba ići na to da sankcije strože, da ljudi koji napadaju žene, da policija se tu ograđuje, sud i tako dalje. Ja smatram da takvi projekti treba da kritikuju državu, što dozvoljava da suprozi. Gde je policija, gde je tužilac, gde je sudstvo. Ovo pražnjenje misli na nekom skupu i kad se sve završi, pojedu po kolačić, popiju piće, koji je efekat toga? Gde se nađe efekat? Ne bih se složio sa tim da je to samo pražnjenje. Ne, ali znači samo otvoriti jednu temu koja je poprilično škatljiva za javnost i za društvo. Da? Otvoriti tu temu i početi da na toj temi da se nešto menja i da se radi nešto je jedan korak napred. U društvu kakvom smo mi, otvarati neke teme, ponekad samo otvoriti temu, vrlo nezgodno. Ama gde se dobacuje taj projekat? Ja konkretno sad ne mogu da govorim o rezultatima projekata. Mene interesuje rezultat projekta. Mene interesuje rezultat projekta. To što slikaju, to što novinar je član te organizacije, pa na svom portalu pokazuje to šta radi organizacija LAV. Ja razumem kako da vi ja sam za suštinu, ne za formu. Ja razumem da vi tražite rezultate, ali rezultati ne dolaze od jedan put. Rezultati dolaze kao što sam rekao, znači ja ne znam tačno o kom projektu se radi, šta su rezultati nasilje na ženama, lepo ste rekli. Ali otvarati, samo otvoriti jednu takvu temu, o toj temi otvoreno razgovarati i tu temu stavljati na nivo prioriteta u društvu. Da li je došao načelnik policije? Da li je došao javni tužilac? Metode, kojim metodama će se oni baviti na toj temi, ja stvarno ne mogu da pričam o tome. Samo da vam kažem, ja ću ići kod javnog tužioca i pitaću koliko je ljudi koji su maltretirali žene, koliko je osuđeno, koliko ste prijava dali. Mene interesuje efekat. Da li je prošle godine bilo lupom 50 takvih incidenata, a sad je 30. 30 je zato što smo mi sa rekli ženama da se brane ili centar socijalni rad šta je radi. Dakle, kad mi pišemo projekte, ja sam napravio projekat i obišao 15 sela i pokazao kako žive ljudi. Razumete? Ja sam ličan tu. Jasno mi je.
I mi kad radimo takav projekat, radimo kao što i vi kažete. Ja sam recimo, radili smo isto jednu temu koja je poprilično škatljiva. Tako je. Seča šume, krađa šume. Tako je. Mi smo poslali ovaj zahtev za pristup informacijama šumskom gazdinstvu, sudu, tužiocu i videli da u poslednjih dve godine, to je još od 2020. otprilike bilo u fokusu, videli smo koliko je ljudi učestvovalo u tim aktivnostima krađe šume, videli smo koliko je izašlo na sud, videli smo koliko je osuđeno i sve te podatke smo saželi, stavili u jednu brošuricu, ona se nalazi na našem sajtu društvostaraplanina.org.rs i svako ko želi da pogleda te podatke može da skine brošuru sa sajta i da se precizno upozna sa tim podacima. Mi smo kao zaključak uz to dali i neke predloge kako da se situacija tu unapredi. Jer sud evidentno od ne znam koliko je bilo, sad se ne sećam tačno, ali je negde 200 ljudi bilo obuhvaćeno tim tužbama i sudskim nekim postupkom oko krađe šume. 6%, znači to je nekih desetak ljudi je osuđeno do godinu dana i do tri meseci zatvora i nekom novčanom kaznom. Da li će ovaj projekat na kraju, kako vi to zovete? Znači, samo da završim, ovo je stvarno važno. Znači, mi smo otvorili tu temu kao što je otvorena i tema na drugu stranu, ovo što smo pominjali, i videli da tu veliki je problem kod institucija pre svega. Znači, organizacije, udruženja građana, kao što je Društvo Stara planina, kao što je Udruženje LAV, kao što su Glas Pirota, ne znam koje je, po Pirotu Pirgos, GEA, organizacije tog tipa. Znači, nemamo kapacitete da menjamo institucije, ali ukazujući na to da institucije treba bolje da rade u nekim oblastima i stalno ukazujući na to, ja se nadam da malo i doprinosimo tome. Koliko doprinosimo? To je veliko pitanje, jer to ipak treba tu još nekih uticaja, ne dakle, samo uticaja građana. Može, mi radimo na tome da angažujemo građane, da javnost učestvuje u tome. Ali, pored učešća javnosti, mnogo je bitno da učestvuju svi ostali akteri. Da. Kod nas nema ni ostalih aktera, nema ni javnosti. Tako je. I otvarajući te teme moramo maltene... Mene efekat interesuje. Da li je bilo koja nevladina organizacija imala pravo i mogla, s obzirom na određene incidente koji su bili ovde u Pirotu, i kada je u pitanju rad hidroelektrane, i kada je u pitanju trenutno stanje, da podigne glas i kao nevladina organizacija, tamo su sve žene, kažu zaštitite, da izda saopštenje o nekom događaju koji nije u redu. Da li imaju pravo na to? Ja sećam i odbranimo reke Stare planine su reagovale na svoj način, a mi smo opet reagovali na svoj način. Tako. Mi smo opet kroz tu instituciju traženja podataka od javnog značaja tražili neke podatke o protoku vode kroz turbine i količini vode na godišnjem nivou u poslednjih 5 godina, da bi napravili neku analizu koliko se godišnje propušta vode kroz turbine i koliko vode odlazi u Nišavu. Tražili smo neke podatke i za Visočicu i za Temšticu i tražili smo još neke podatke od hidroelektrane. Dobili smo te podatke na uvid u njihovoj kancelariji sa mogućnošću da ih pogledamo i da kopiramo da, onu stranu koja se načisto na to odnosi. I onda smo mi iz toga izvlačili neke zaključke i slali neka saopštenja i tražili od hidroelektrane vi ste novinar, da, ja sam da član... kreću da rade na drugačiji način. Vi ste novinar, ja sam vlasnik nevladine organizacije. Da. Da li ćete me na kraju, kad se završi projekat, pitati za efekte, kako vi to zovete, na kraju? Meni je sasvim normalno da bilo koji novinar pita za efekte bilo kog našeg projekta. Znači, okej, svako takvo pitanje, ali ja se ograđujem samo, ne mogu da pričam o efektima
nekih projekata u kojima nisam učestvovao, inače sasvim okej. Okej. Vi ste nedavno, vaša organizacija je učestvovala u aktivnostima zajedno sa još nekim organizacijama. To je tema koja je interesantna, ali koliko opipljiva? Mi smo u prošlu godinu obeležili sa učešćem u programu Ekosistem. Ekosistem je program... Kad kažete prošlu godinu? Mislim da ova godina već prolazi, pa gledam na to kao da je to ova godina već gotova. Znači, mi smo već na kraju godine, s obzirom da je velika većina prošla, rekao bi da je prošla cela. Dobro. Nemamo neke toliko senzacionalne aktivnosti koje će do kraja godine obeležiti još više. Znači, Ekosistem je program kojim rukovode mladi istraživači iz Srbije kao krovna organizacija, a ceo program finansira Švedska. Švedska je prepoznala na neki način da ekološke organizacije u Srbiji imaju poprilične kapacitete da nešto menjaju, da učestvuju u društvenim promenama koje mogu da donesu korist za društvo, ali da im nedostaje umrežavanje. I zato je umrežavanje fokus tog dvogodišnjeg programa Ekosistem. Umrežavanje podrazumeva da se umrežavaš sa organizacijama koje već poznaješ, koje vidiš da nešto funkcionišu. Da su zajedno i kad su zajedno mogu... I da vidiš da mogu da doprinesu tom nekom daljem angažovanju. Mi smo tu prepoznali građansku čitaonicu iz Bora kao jednu od organizacija koja se bavi klimatskim promenama i energetskim pitanjima i tim pitanjima, u tim pitanjima ima šta i da kaže. Za mene to konkretno. Organizacija iz Niša Proaktiv, koja je organizacija nastala 2010. godine kada je iz nekadašnje Protekte Niške izašlo nekoliko organizacija. To je bilo NGO ljudi. Pravi. Osnovan je iz Protekte NKD, Nacionalna koalicija za decentralizaciju, koju je do skora vodio Mladen Jovanović, od skora se povukao iz NKD-a i sad ćemo videti kako će to funkcionisati i dalje. Mladen je poznat, da? Čovek koji ga menja je isto predan svom poslu i ja verujem da će on nastaviti Mladenovim stopama. Nenad je preuzeo da osnuje Proaktiv i zaista od nule je stvorio jednu organizaciju koja u svom domenu postiže dosta rezultata. Oni pre svega rade sa mladima, rade isto IT sektor i imaju taj Deli centar, verovatno ste čuli za Deli centar ili bili na nekom događaju tamo. I mi smo njih prepoznali isto kao jednog od partnera i prepoznali smo još dve organizacije u Pirotu, i Geu i Zvono, i sa njima krenuli u to umrežavanje i podršku Ekosistem programa. Pored tog umrežavanja, znači Ekosistem program podržava ekološke organizacije koje u različitim oblastima deluju. Mi smo izdvojili zaštitu prirode kao osnovnu delatnost, to jest promenu modela upravljanja u zaštićenim prirodnim dobrima kao osnov da se krene u pravu zaštitu prirode i u jedan drugačiji sistem koji se to drugačije posmatra i treba da donese neke rezultate. Tako. Kao što sam malo pre rekao, mi možemo da iniciramo javnost, mi možemo da sadimo sadnice koje će sledeće godine da se osuše. Da vičete parole. Možemo da vičemo parole, možemo sve, ali bez institucija, sistema i bez načina kako da se dobro upravljanje. To je onaj... I da se vidi na delu. Ono što sad svi evropski konkursi nose to dobro upravljanje kao jednu prvu stavku. Da bi došli do tog dobrog upravljanja, mi smatramo da upravljač postojeći treba korenito da promeni svoj odnos pre svega prema lokalnom stanovništvu, prema javnosti i prema lokalnim samoupravama. I imali ste ovde skup?
imali smo skup, mi smo imali raznorazne aktivnosti, ja ću ovde samo da pomenem da bi potkrepio ono što pričam, mi smo tražili od svih, od gradske uprave Pirot i Zaječar i od opština Dimitrovgrad i Knjaževac, koje su takođe na teritoriji zaštićenog prirodnog dobra Stara planina, koja još uvek nije nacionalni park, iako je proglašeno za nacionalni park, jer su te relacije još uvek sve nije završeno i još uvek studija nije skroz obuhvatila sve što treba. I upravljač je i dalje javno preduzeće Srbija šume, Parkom prirode Stara planina. Dakle, tražili smo od postojećih 4 opština koje tu gravitiraju da nam dostave ugovore o saradnji sa upravljačem, jer to je obaveza po pravilniku. Konkretna stvar. Sam upravljač ima pravilnik, gde je definisano da treba da sarađuje sa lokalnim samoupravama i sa ljudima na teritoriji. I tražili smo od njih da nam dostave zapisnike sa sastanaka na kojima se raspravljalo o pitanjima koja su od prioriteta za park prirode. Sve 4 opštine su odgovorile da takve zapisnike ne poseduju i da ugovore o saradnji nemaju. Kako se odvija saradnja, kad kažu mi dobro sarađujemo sa lokalnim samoupravama, mi dobro sarađujemo sa... Ne rečimo, to je moja misla. Kako se ta saradnja odvija, znači... Daj da vidim kako. Znači, mi se zalažemo da se to definiše onako kako treba. Francuski model upravljanja, recimo, u parkovima prirode u Francuskoj je definisan tako da svi akteri koji se nalaze na području parka prirode moraju da potpišu jedan okvirni ugovor o koji može slobodno da se kaže da je ugovor o saradnji, koja definiše sve korake kako u 12 godina narednih treba park da izgleda i kako, kojim aktivnostima treba da se bavi da bi se to stanje unapredilo. Znači, svi akteri na području parka koji su zainteresovani da grade tu politiku i da poboljšavaju stanje. Koliko će vremenski traje to sve? Sve to mora ugovorom da se definiše i taj ugovor onda važi 12 godina, pa se onda donosi novi ugovor. Da. Da bi došli do potpisivanja takvog ugovora, u Francuskoj je za neke parkove bilo potrebno 5 do 6 godina dogovaranja. U proseku kažu 3 do 5 godina, ali kod nekih je išlo i do 6-7 godina dogovaranja, dok svi akteri ne dogovore ono što treba. Kad dogovore, onda tu više nema, ajde da se vratimo mi na ovo, ili evo dolazi neki novi investitor, pa ajde da se okrenemo njemu. Da. Ne, to su stvari, znači, koje su ozbiljnim državama, lepo ozbiljno rešavaju. I mi se zalažemo da taj model upravljanja bude sličan tom francuskom modelu i da više javnosti učestvuje u donošenju planova upravljanja i u donošenju odluka koji će biti od interesa za sve na teritoriji parka. Gospodine Taško, s obzirom da je ovo novogodišnji presing, ja ću vas zamoliti samo telegrafski da nas podsjetite na još neke projekte tokom godine. Pored učešća u ekosistem programu, mi smo krajem godina započeli i projekat koji smo nazvali Eko Alert. Eko Alert ili unapređenje modela izveštavanja o stanju životne sredine na lokalu, kako bi mu glasio pun naziv projekta, je projekat koji radimo zbog toga što smo uočili da stanje u informativnom, da kažemo, sektoru, u sektoru informacija je isto zabrinjavajuće kao i u drugim oblastima. To jest, po meni danas ima toliko mnogo informacija i toliko mnogo nepotrebnih informacija, da one informacije koje su suštinski bitne i koje su stvarno potrebne, jednostavno je teško ljudima da ih uoče i jednostavno su zatrpani nepotrebnim informacijama i ono što treba stvarno da vide od mora nepotrebnih informacija ljudi ne vide. Tako je i sa podacima o stanju životne sredine. Evo, dobar primjer je i ono što ste vi uradili. Od kad na vašem sajtu imamo podatke o zagađenju vazduha,
počinje da se priča o tom zagađenju, jer pre toga ljudi nisu ni videli tabu tema, i tabu tema. U tim podacima. I jeste tabu tema, ali i dodatno ljudi nisu znali. Sad se već vidi, ako se prati, vidi se da 35 dana po zakonu je moguće da prelazimo neko zagađenje vazduha, posle tih 35 dana se sve smatra za zagađenje koje mora da se već rešava tim programom za zagađenje vazduha ili planom o zagađenju, ono što država predviđa koji su koraci za delovanje u tom nekom slučaju da je tu stanovništvo ugroženo, a jeste, jer kod nas je, ako se ne varam, tokom ove godine, već do sada, ako se ne varam, preko 50 dana o zagađenju koje se definiše kao visoko zagađen vazduh. Da, ovdje kod nas. To se pokazuje, znači, kao jedan od prioritetnih problema koji će morati da se rešava. Da. Pored toga imamo i problema sa sečom šume. Mnogo se priča o seči šume, ali kao što sam malo pre rekao, ajde da izađemo na ulicu i da pitamo nekog, znate li vi koliko je šume posečeno na teritoriji opštine Pirot? Eto, to su konkretne stvari. Niko neće znati, kako da zna, kao on traži da ima za sebe dovoljno drva, koliko ima, koliko je posečeno i koliko je iz opštine izvezeno. Ma i seča i krađa šuma. I koliko je izvezeno na, za potrebe fabrika drugih, ja, za potrebe industrije, možemo samo da pogađamo. Znači, te neke podatke koji su osnovni, malo pre smo rekli, koliko dana u godini je hidroelektrana po ceo dan ispuštala vodu iz jezera, kolika je ta količina vode. Dajte da vidimo te podatke, pa kad ih vidimo, ja sam ubeđen, više ljudi će ih videti, više ljudi će reći ono isto što i ja. Evo, zanima me da u ovoj oblasti uradimo nešto da svima bude bolje. E, zašto sam ja? Onda ćemo i krenuti. To je ono kao što sam vam rekao još na početku razgovora. Znači, ponekad je prvi korak dovoljan, ne mora, on može da izgleda ljudima da je mali korak, ali ponekad je samo otvaranje teme korak napred da se krene i sa drugim. Zar nisu mogle ostale nevladine organizacije, kao što vi to sad radite, da stave ruku svi? Ajmo svi zajedno da napravimo demarš, da podignemo glas nevladine organizacije pirotske te vi da zajedno podignu glas i dadu podršku recimo eto takvim stvarima. Ja to tako razumem, da to je jedna sila koja treba da se koristi i da bude u službi naroda u jednom širem smislu. Zatvoreni sastanci bez efekata na kraju, to je za mene igra. Mi ćemo da nastavimo, mi sa vama imamo odličnu saradnju, nastavit ćemo da razgovaramo o ovome, s obzirom da je novogodišnji presnik u vašem duhu, u vašem stilu, na vaš način, da pošaljete čestitku Piroćancima. Pa, Piroćancima želim pre svega da u buduće odlaze u Nacionalni park Stara planina, da odlaze u jedan park koji će biti primer za dobrog upravljanja zaštitom prirode u Srbiji i želim im da sami se oslobode te, ne bih rekao da je Piroćance strah da učestvuju u rešavanju nekih problema, nego da se oslobode tog nekog uskog okvira posmatranja na stvari i da uzmu više učešća u rešavanju svih problema, ne samo ekoloških, nego svih problema u društvu. Ako malo pogledaju oko sebe, shvatit će da, mada dobra većina Piroćanaca to i zna, ali shvatit će da samo kroz angažovanje sobstveno možemo da promenimo celokupno društvo i da svima bude bolje i u narednoj godini, a i u svim sledećim godinama. I da 2023. to ćete vi sada kažete, dišu čisti vazduh. Ne samo čist vazduh, znači uopšte sve što se tiče zdrave životne sredine treba da bude prioritet i u svim oblastima zaštite životne sredine treba da postignemo dalje napredak. Ja znam da gradska uprava ima planove za prečišćavanje otpadnih voda i to je odlično, ali mi, kao što ste rekli, dolazimo u 2023. godinu. Treba da rešavamo probleme i tog tipa koji su nam zaostali i trebali da se rešavaju i ranije,
ali treba i da mislimo u budućnosti da u skladu sa 21. vekom imamo to neko shvatanje koje treba da bude novovremensko, a ne shvatanje srednjeg veka ili još dalje u prošlost da se ne vraćamo. Hvala vam lepo. Hvala vam.